Mislim da sam ponovio bolje od Nikol. Uključujem režim Michelangelo. Ukratko. Najlakši. Ukratko. Kako to da ponovim? Ženja, televizor. 3, 2, 1, 0. Ti si na kanalu Nikoli prijatelje. Danas imamo treći čas gimnastike. Tada i sada. Ljudi, dok još nismo započeli ovaj izazov, obavezno pauzirajte ovaj video i napišite u komentarima šta mislite da ćemo raditi ovog puta. Tadam! Danas ćemo raditi vežbu sa čunjevima. Zapravo sam uvek voljela čunjeve, jer su to bile jedne od prvih vežbi koje su mi postavili s predmetima. I spremni smo da započnemo ovaj izazov. Idemo! Dobro, prvi element. Gledamo. Pa, moje ruke i ja naravno pletemo, ženja. A ti sada moraš da raspakuješ lov. Meni se čini da smo tamo imali po 5 godina. Pa, 100% nama tamo nije bilo bolje. Ovaj element se naziva mlin i nije težak, jer je osnovni element u ritmičkoj gimnastici sa čunjevima. Mislim da ću uspeti, ali ženja... Ne. Ali evo ženje, čini mi se da će samo uzeti te čunjeve i udariti se po nosu. Usto se sećam da sam to nekako uspeo, ali sam se udario po nosu. Idemo da ispunimo izazov. Pokazujem vežbu. Desno, levo, desno, levo, desno, levo, desno, levo. A sada prelazimo i dobijamo mlin. U principu meni se čini da će to upaliti. Desno, desno, levo, desno, levo, desno, levo. Pa skoro. Ženja, televizor. A mi prelazimo na novi element. Gledamo sljedeći element. Ukratko prelazimo na element. Lako, najlakše. Meni se čini da možemo odmah. Ženja, to nije samo tako bacanje i hvatanje, to je samo kao promena. Ne znam kako to da objasnim, a to je obrnuto. Uzmeš i bacaš od sebe. 1, 2. To radim mnogo puta, jer je to opet izazov. Inače, za mene je to vrlo lako. Evo. Ljudi, mislim da će za mene sve ići glatko, jer se savršeno sećam svega. Obožavam to. Hajde, sada ću vam pokazati kako majstor radi. Sada ćete vidjeti masterclass sa bacanjem čunjeva. Sada imamo zaustavljeni kadar na elementu i pretpostavljam da je to takmičenje. Mislim da to uopšte nije lako, jer su prethodna dva elementa bila previše lagana. Čini mi se da će tako biti sada. Manje reči, više dela. Idemo! The end. To sam vam upravo govorila. Imamo ovakvo bacanje, imamo i ovako, a onda imamo ova dva. To je sve. U principu uspela sam. Dobro ljudi, radim dubl jer se to nije računalo. Samo smo sedeli i razmatrali elemente. Prema tome, dobro, uradit ću to tako. To bi bilo sve. Mogu još jednom ponoviti spokojno. Malo sam se previše savila, ali to nije važno. Uhvatila sam, tako da okej. Nadam se da ću ponoviti posle Nikol. Samo pogledajte kako su cool čunjevi. Uključujem režim Michelangelo kako bi elementi izgledali dobro. To je to, gotov sam. Sada idem da nastupam u gimnastici. Ide nam super, već smo uradili 3 elementa. Pa hajde da gledamo sljedeći. U stvari ovo je već složenije. Naravno, ovo nije teško, ali ovo su već okreti, tako da je to nešto novo. Sve, to je stvarno sve. I ko zna kako se to zove? Obavezno napišite u komentarima, zato što sam zaboravila. Ženja, uhvati! Ljudi, i upravo sam pogledao element i meni se primarno dopao kostim. Napišite u komentarima da li vam se sviđa kostim, jer mi se više dopao kostim u prethodnom elementu. Ženja, ovako se radi. Prelazimo na sljedeći element.
Naravno da imaš zadršku. Dakle, ljudi, konačno imamo složeni element, jer sam čak izbunjena. To jest, radim ovako ili tako. Čekajte, ovako. Ne, tako ovo ispada. Pa uopšteno vidjet ćemo sada. Idemo na element, jer ne znam šta drugo da vam kažem. Nikol, hajde! Tako, tiho. Woohoo! Inače, još uvek se sećam ovoga, jer je to zapravo lako. Prema tome, u principu, mislim da sam uspela. Hvataj! Dakle, radimo, idemo i... Ne, to nije pošteno. Da, nepošteno, sve si nepravilno uradio. Ja se nisam bavio gimnastikom. Pa dobro, idemo na sljedeći element. Aj, lele, Kako otišao to sam. uraditi? Čekaj, nisam nešto razumela. A nisi razumela. Da, čak sam i ja shvatio. Tamo radiš zvezdu i čunjeve stavljaš na vrat. Ukratko, napred, nazad, desno, levo. Razumela To sam je šta to. on govori. Uspela sam. Pa kao što to obično i biva, uspela sam. A vi ljudi napišite u komentarima gde sam se bolje snašla, na takmičenjima ili danas. Zvezdu inače znam da uradim, ali sa čunjevima ne verujem da mogu i ja. Ali hajde, idemo. Meni se čini da sam ponovio bolje od Nikol. Zato vas molim da ostavite like zbog toga što sam uradio ovaj element. Tačnije zato što sam ga zabrljao. Tako da idemo da gledamo sljedeći zadatak. Ti se tu bacakaš. Ne bacakam se. Inače, stavila sam kako mi izgleda na nogu. Oni su vezani zajedno, inače. Imam jednu specijalnu sa ovim stvarčicama. Mislim da svaka gimnastičarka ima ovakve stvari. Oni se drže zajedno. Tako sam stavila stopalo i sve u svemu... Društvo, sada smo se preselili napolje, jer se bojimo da ne razbijemo televizor i svu opremu i raznu tehniku. Zato što, pogledajte koliko je opasan ovaj trik. Evo, pokaži. Dobro ljudi, dobro, spremna sam da probam. Još uvek nema šta da se izgubi. Pa, u principu skoro je uspelo. Naravno nije idealno, ali tamo takođe nije bilo idealno. Ljudi, pošto ne umem da radim okrete i premet, pokušat ću da napravim kolut sa ovim stvarima. Pa da vidimo kako to izgleda. I... Da li će izgledati kao element? da. Opa, nisu se čak ni odvojili. Pogledajte njegovu treću poziciju. Opa! Sada se teleportujemo u kuću i nastavljamo da izvodimo elemente. Sljedeći element. Ja idem po hleb. Kako to ponoviti? Usput, gledaj, stojim tamo. Kakav mali. Uspela sam! Ukratko, razmišljala sam da levom rukom uhvatim levu nogu, ali prema pravilima morate držati levu nogu desnom rukom i uradila sam sve pravilno. Također mi je nokat otpao, morala sam da vam pokažem. Bellissimo, bravo. Ali sada će nastupiti pravi profesionalac. Idemo! To je to! Društvo, kome se svidelo moje idealno istezanje, lajkujte, pretplatite se na kanal Nikoli Prijatelji i napišite u komentarima. Ženja, bravo! A mi nastavljamo sa sljedećim elementom. Oho, na kraju ti je lice. Dobro, idemo na element. Do posljednjeg Do posljednjeg. elementa u ovom klipu. Ura! Nikol, hajde da idemo na posljednji element. Ne znam šta će to biti, ali hajde, idemo! Uspela sam! Sigurno ne baš idealno kao tamo, ali u redu. Sada ženja. Glavna stvar u ovom elementu jeste ne slomiti ništa. Glavno je ne polomiti čunjeve.
Prosto, pa ne znam. Mislim da u gimnastici treba da promenite ovaj element u ovaj element. Dobro ljudi, ovaj video se bliži kraju. Meni se čini da sam dobro uradila elemente jer je to zapravo moj omiljeni rekvizit. I Ženji je takođe omiljeni rekvizit, tako da je i on uspeo. Volela bih da pročitam u komentarima vaše mišljenje. Sa kojim rekvizitom treba napraviti sledeći izazov? Lopta, obruč, traka. Biće veoma zanimljivo pročitati, a možda će biti i četvrti deo. 3, 2, 1, 0. Ti si na kanalu Nikoli Prijatelji. Hvala što ste odgledali ovaj video do kraja. Ne zaboravite da ostavite like i napišite u komentarima kakve videe želite da gledate na našem kanalu. Ćao svima!